izvesne nejasnoće koje se pojavile u tumačenju tog sporazuma će morati da budu razjašnjene kada se predsednik vlade Ivica Dačić bude susreo sa gospodinom Tačijem. A kada to bude bilo, onda će nam i neke stvari biti jasnije i vidjet ćemo šta se tu konkretno dešava. Nezadovoljstvo Srba ja razumem, odnosno sumnju ja uvek razumem. Postoje stvari koje moramo da uradimo i koje ćemo raditi kao ozbiljna i odgovorna država, ali sigurno nećemo raditi ništa što će naterati Srbe na severu Kosova da priznaju državu koju ne žele da priznaju i državu koja u krajnjoj liniji ne postoji ni za Republiku Srbije.